Evanđelje po Mateju, 14. glava. Smrt Jovana Krstitelja. U ono vreme Irod, četvorovlasnik, čuh glas o Isusu i reče svojim slugama: To je Jovan Krstitelj, on je ustao iz mrtvih i zato čudotvorne sile deluju u njemu. Irod je, naime, uhvatio Jovana, svezao ga i bacio u tamnicu zbog Irodijade, žene svoga brata Filipa, jer mu je Jovan govorio: ne smeš je imati. I htede ga ubiti, ali se poboja naroda, jer su ga smatrali prorokom. A na Irodov rođendan zaigra Irodijadina ćerka pred gostima i ugodi Irodu, zbog čega joj u zakletvu obeća da će joj dati sve što zaište. Ona pak, podstaknuta od svoje majke, reče: daj mi ovde na tanjiru glavu Jovana Krstitelja. I ražalosti se kralj, ali zbog zakletve i gostiju naredi da se da, i poslavši odseče glavu Jovanu u tamnici. I doneše glavu njegovu na tanjiru, te dadoše devojčici, a ona je odnese svoje majci. I dođoše njegovi učenici, uzeše telo i ukopaše ga, pa dođoše i javiše Isusu. Isus hrani 5000 ljudi. A kada Isus ču, ukloni se odande čamcem u pust kraj sam. Ali narod ču i pođe za njim pešice iz gradova. I izišavši, vide mnogi narod, sažali se na njega i izleči njihove bolesnike. A kada nasta veče, pristupiše mu učenici govoreći: pust je kraj i vreme je već podmaklo, otpusti narod neka ide u sela i kupi sebi hrane. Isus im reče: ne treba da idu, dajte im vi da jedu. A oni mu rekoše: nemamo ovde ništa, sem 5 hlebova i 2 ribe. On pak reče: donesite mi ih ovamo. I zapovedi da narod polože po travi, uze 5 hlebova i 2 ribe, pogleda na nebo i blagoslovi, izlomi i dade učenicima hlebove, a učenici narodu. I jedoše svi i nasitiše se i podigoše 12 punih kotarica komađa što preteče. A onih što su jeli beše oko 5000 ljudi, osim žena i dece. Isus hoda po vodi. I odmah natera učenike da uđu u čamac i da idu pred njim na drugu stranu dok on otpusti narod. A kada otpusti narod, pope se na goru sam da se pomoli. Kada pak nasta veče, beše sam onde. A čamac je već mnogo stadija odmakao daleko od obale, u nevolji od valova, jer beše protivan vetar. A u četvrtu noćnu stražu dođe k njima hodajući po moru. Videvši ga učenici gde ide po moru, uplašiše se govoreći da je to utvara i od straha povikaše. Ali ih Isus odmah oslovi i reče: ne bojte se, ja sam, ne strahujte. A Petar mu odgovori i reče: gospode, ako si ti, zapovedi da dođem k tebi po vodi. On pak reče: dođi. I izišavši iz čamca, Petar pođe po vodi do Isusa. Ali gledajući jaki vetar, poboja se, poče da tone i povika govoreći: gospode, spasi me. A Isus pruži odmah ruku, uhvati ga i reče mu: maloverni, zašto si posumnjao? I kada uđoše u čamac,
presta vetar. A koji su bili u čamcu, padoše pred njega govoreći, zaista si Božiji sin. I prešavši, pristadoše kod Genisareta. A kada su ga ljudi onoga mesta poznali, poslaše po svoj onoj okolini, te mu doneše sve bolesnike i moljahu ga da samo dotakne rese njegove haljine i svi koji dotakoše behu spaseni.